što ću sada pokazati. Ste spremili table? Ok. Onda vam je jasno da sledi novogodišnji, verujem, ne verujem, dan. E sada, da vidimo od saveta, Marina će vam pokazati šta smo sve našli na TikToku i ostalim društvenim mrežama što promovišu kao neke savete, a mi smo tu da ih potvrdimo ili da kažemo da baš nisu najbolji. Da, da ispitamo. Jel verujete da idem razam? Da vas vidim. Pa verujemo, kako ne verujete? Ma neću samo da se igram uopšte. Mi verujemo. Tako je. Da, naravno. Nema torte Deda Mraza za one koje ne veruju. Vidite, ni poklona koje ne veruje, ali tako je. Da, ni ovih želja novogodišnjih. Tako je. Kako to se morate verujete da bi se ostvarilo. A, sam verujete. To vam kažem. To, to. E, da vidimo. E, ovako. Na društvenim mrežama kažu da možemo, ako nam dosade stare kugle ova boja, da ih presvučemo uz pomoć tih tu balona. Tako što navučemo na kuglu balon i dobijemo novu kuglu. Ajde, sad ćemo da vidimo da li to funkcioniše. Prvo recite da li verujete da to može tako da se presvuče kugla uz pomoć balona ili ne? Sad će da kraju, sve će da veruju. Dobro, evo imamo, većina veruje. Sad ćemo da vidimo, ja iskreno nisam sigurna. Pa sad verujem. Veruješ, a? Pa šta sad, nemam da verujem, mislim. Dobro. Prilično izvesno da može. Nisam baš sigurna, ja sam mislila da će pući. Što bi puklo? Pa, balon je to. Može, a? Može. Pa nije ni loše. Pjeses. Što, ne sviđa ti se? Pa ko ping pong loptice mi izgleda. Pa dobro, izgleda. Ne znam što bi to radila. Pa ako ćeš da promeniš boju kugli, jesu ti se nešto pohabale. E, ako se pohabaju, to da, to je dobra ideja. Nije loše. Naprimjer, možete da ih stavite u balone, ako baš želite. I kad se stavi ovako, dobro. Upravo ste bili većinom. Jeste, da. E sad, druga stvar koja kruži po društvenim mrežama, to sam više puta vidjela, da možemo da napravimo veštački sneg kod kuće uz pomoć sode, bikarbone i regeneratora za kosu. E, to me živo zanima, hajde. Šta kažete vi? Da ne bacate pare na regeneratore koje je bolje da iskoristite za kosu, mi smo tu da ispitamo za vas. Verujete, sad veruju, kažem ti sve. Sve, dobro. Sad ćemo da vidimo da li radi. Dakle, soda, bikarbona i... Pa dobro, za igranje, za decu bi bilo dobro ako radi. Meni se to baš sviđa. Koliko ide? Pa ne znam, sad ćemo vidjeti. Kakav zvuk, a? Pa koliko treba da se stavi? Pa ne znam. Mislim da mora se mesi ovo. Da se mesi? Da se umrvi onako. Da. A ste nam dali, mogli ste malo puniji. To je klasično ovde, ajde. Opa, evo ga, nije loš. Evo, ovdje je dosta sada. Aha. Ovako, probaj. Ajde, baš da vidim. Je li njima tamo na tim društvenim mrežama ovakav ili drugačije? Pa tako nekako, oni napravi mini sneška. Ajde, probamo mini sneška. Znaš šta, malo se raspada, ali pod rukom dosta liči na onaj suvi sneg. Znate, onaj kad padne... Možda mu fali još malo ove sode, a? Ma kakve sode fali? Ili to još vlažno da bude? Pa vidi da se raspada. Čim se raspada, znači da je presuvo. Znam, evo meni jedna kugla uspela, da vam kažem. Vidi. Evo, stvarno jeste. Jeste. Znači, radi. Radi. Pa nije loše za igranje. Evo, sad kad sam dodala, malo bolje je kugla, vidiš? Bolje, a, jeste, dobro. I jaj, radi. Evo nam ideje kako možemo... E, tvoja, vidiš, raspala se, ali moja neće, zato što sam dodala više. Moja. Da, da. Da, da, ovo je marinji suv, dakle morate da napravite pravu meru i kad napravite pravu meru, onda pk, čak i da bracite neće da se raspadne. Ali radi, dakle, dobro. Radi, može vložnije. Dobro. A i tako lepo miriše. Da, divno miriše. Da, divno je. Sad dalje, šta kažu na društvenim mrežama, da ova unutrašnjost jabuke može da se izvadi uz pomoć otvarača za vino. To sam viđala. Kao što otvoriš vino, da tako može da se izvadi. Što vi mislite, jel hoće to da radi? E, već su počeli pomalo da ne veruju. Da. Ne veruckaju, ali i dalje veruju. Ja nisam sigurna. Mi smo htjeli u stvari od ovoga da napravimo svećnjak. Ne znam da li se sećaš, prošle godine smo pravili za Božić tako što izdubiš jabuku i unutra staviš sveću. Pa sad da vidimo, bi trebalo da bude super jedan svećnjak, ako radi. Ako radi. E, jel verujete da smo mi najbolja emisija na svetu? Thank you.
A, verujete, verujete. Da vidimo. Da dokažemo, ne možemo, ali da verujemo možemo. Puš. Ništa. Ha? Pa ti ga nisi ni taknula. Pa vidi, vrtela se, vidi dok le došlo. Pa moraš možda jače. Pa evo, probaj. Pa ne znam šta bih radila dalje. Ta. Ma ne može. Ne može. Ja sam baš mislila da to radim. Ti, eto, to ništa, ne radim. To ne radim. Više ne. Možeš tamo da probaš. Ajde, probaj. Možda će Vesi da radi. Vesa misli da može, sad ovo neverni Toma. Da. Ajde, idemo dalje. Tako, onda smo na internetu isto videli da mogu da se naprave privremene tetovaže, tako što nacrtate ovde nešto, na primjer jelkicu, Deda Mraza, Sneška ili nešto, na tanjir ili neku glatku površinu i onda taj crtež, evo sad ćemo nacrtamo jelku, na primjer. A je li bitno kojim flomasterom ili čime pišeš to? Pa, ja ne znam, tamo su kao obični markeri. Obični markeri. Ja nisam sigurna. Dobro. Da li je to istina? To bi trebalo da se popuni. Da možemo posle da operemo mi taj tanjer? Pa u principu, oni kad to stave u vodu, taj crtež spadne lepo i onda tako se preslika na ruku. Da li to funkcioniše? Aha, sad ćeš da staviš tanjer u vodu. Sad ćeš da vidiš. Tu se stavi tanjer u vodu, crtež spadne, stoji na površini vode i onda ti lepo ovako preslikaš na ruku. Makar je tako... Kao da je sličice iz žvaka. E, da, bukvalno tako, kao dobije se običnim markerom. Jel verujete da to funkcioniše? O, boga mi, sada već i dalje veruju, ali onaj tamo čošak ne veruje. Nepoverljiv. Ajde, probamo, sad bi trebalo to ovako. A do kada treba da čekamo? Do nove godine, one tamo, neke. Kod njih to odmah spadne. Odmah im spadne? Ma spadne malo sutra. Ništa. Oni stave neku nalepicu. Ljudi, samo ćete upropastiti tanjer, nemojte ovo da radite. Ovo veze sa životom nema. Čing! Ništa. Džabe, šta ste verovali? Verovali ništa. I evo, ovaj savjet mi deluje da radi. To bi morali i na tebi da testiramo. Kažu, ako su vam neudobne cipele, onda možete staviti ovaj obični dnevni uložak u cipelu i da je mnogo udobnije. Šta kažete, je li to? Ajde. Pa znaš šta, skineš ovaj deo i lepo zalepiš za dno cipele. Pa čak, kako ću sad u ovu? Pa ajde, šta, ja nemam štikle. Aha, aha. E pa da, tamo ti je jedan dovoljan i onda da vidiš razliku. To nije loše ovako za žurke ove novogodišnje, ako radi, da iskoristimo. Ali zamisli, ono, džuskaš, skačeš, on se srola, ispadne ispod tebe. Još prospeš vino slučajno. Šta će ljudi misliti, ajde ti njima objasni da ste bili u cipelama. Čekaj. Da vidimo da li je razlika. Zalepila sam, okej. Okay. Što, jeste mekše malo, kao jeste da dobiješ jastučić neki. Nije loše. Jel nije loše? Ne. Dobro, ako nosite sandale, onda nemojte da vam viri, ali za čizme neke može. Da. E sad, ne znam kako bi bilo nakon malo dužeg hodanja, da li bi se stvarno onako srolao kao što... Pa valjda ne bi ako se lepo zalepi, ja se nadam, a? Probaj. Jeste udobnije nego ove, da. Dobnije je. Dobro, da, da. Dobro, to radi onda. Eto, to je to. Ja, moramo da ispravamo i da radi ovo grudvanje ovim grudom. Radi, radi. Šta ih hvataš? Šta? Ajde, pošto mi ne vratiš. Ništa. Ne vratiš? Sklonite, da. U glavu, viš kako je pametna.